jebote. Pa. Tu je fraj dole, tu je fraj dole. Di? Gde sam ja? Dvojica. Tu je vibe. Ma neke. Opa, evo, evo. Treći ti plakat, evo oba dvojica, da ti dam, ajde. Jedan! A, idi! Štiš odmah na krov, a? Evo ti ga napet. Da. Tu su ti flere. Ti budeš Loki i Leonardo Dino, pičko je. Još jedan, paziš. Daj što je nuta, daj što je nuta. Jebam, pas, mate, jebam, pas. Ko je iza, iza, dači? Trojica su, makni se, makni se. Tu ti daš. To samo jedan kill ja. Šta se izgubio? Ja sam skino, e. Znači, čuvaj stepenice. Umro sam ja, gotovo. Oh, pa. It's open season on these fuckers. Quite a loop here. Yeah. Već sad možemo prijeti po kući. Ne vidiš neko tu, ja fakat nisam znao da je gore. Ja sam vidio da je cijel tim dole. Pa ne bi te spašavao, da, od toga. Tu su frajere. Makti se, nemojš tamo. Da, šiv. Ne, pa ti jebo sam ti, majke, ne pa ti, a, to je. Dolaze, dolaze. Dolaze tu kod mene. Šta 10 metara tu napred su nam. Evo ti lauta lada za ove. O jebote, nisam ti to htio dati. Bravo. Ne pucat. Ubio sam ga. Ubi ga. Kako nije umio taj Leonardo? Evo snajper, pazi, snajper ima. Oživeli. Znači ide nanutra. Evo umreli. Ti je Leonardo. Isuse, Bože. Tijeko je zajedno, Lalo, da izačite vam. Hajde, otopno taj pravi je skinao, jebimo pas. Evo, iza nas. Koj?